Predškolska ustanova Kolibri je spremno dočekala 3. septembar i početak nove radne godine. Polazak u vrtić je veliki događaj, kako za samo dete, tako i za celu porodicu. A septembar je tradicionalno mesec prilagođavanja, kaže pedagog Slađana Kapunac. Potrudili smo se maksimalno zaista da se tokom ovog letnjeg perioda pripremimo za predstojeću radnu godinu. Dečica su krenula, rekla bih prilično uspešno. Juče su imali zajedničke aktivnosti sa roditeljima, tako da je jučerašnji dan protekao bez plača. A sada kako će dalje procedura teći i da li će to sve biti tako i dalje srećno i veselo, vidjet ćemo. Ali dobro, septembar je mjesec adaptacije, pa je prosto negdje i normalno da se sve to dešava. Polazak deteta u vrtić je veliki korak u njegovom osamostaljivanju. Kroz proces prilagođavanja prolazi svako dete. A koliko će taj period da traje, zavisi od samog deteta, ali i od saradnje roditelja i vaspitača. Jako je važno da roditelji imaju pre svega pozitivan stav prema predškolskoj ustanovi, prema vaspitačima. Prosto i roditelji su uplašeni. Mi to negde svi razumemo. Dati dete u neku novu sredinu, ipak nije sa njima i oni se brinu i onda negde ta briga se oseti na njima i dete to ume da prepozna i onda se često teško adaptira. Ali svi ti znaci adaptacije, na primjer plač, neko ponašanje koje nije svakodnevno za dete, je negde normalno zato što to pokazuje da je on u stvari vezan za svoje roditelje, što je dobar pokazatelj. I uz zajedničku saradnju roditelja, vaspitača i eto i mene kao stručnog saradnika u nekim težim oblicima adaptacije, negde uvek dovede do pozitivnog ishoda i deca se uvek adaptiraju, prosto nikad nismo imali situaciju da dete baš nije nikako moglo da krene u predškolsku ustanovu, tako da se nadamo da će biti sve u redu i ove godine. Predškolsku ustanovu Kolibri pohađa 445 dece sa teritorije opštine Kovačica. Od toga 262 je u pripremnom predškolskom programu i 183 na celodnevnom boravku. Brojke se još uvek sređuju, prosto gledamo ukoliko je neko od roditelja odustao, povlače se deca koja su na listi čekanja i tako, ali za sada cifra se kreće tako, toliko smo prilike imali negde i prošle godine. Broj se povećao od dece koja su na celodnevnim boravcima, zato što smo imali jedno otvaranje jedne nove grupe u objektu u Crepaji, a što se tiče pripremnih grupa, tu nažalost imamo negde manje dece nego što smo imali prethodnih godina, zato je broj ostao isti kao što je bio i ranije. Roditelje u Crepaji je nedavno obradovala vest da se u novoj školskoj godini otvara novo odeljenje u Kolibriju i samim tim više nema liste čekanja. To je jedna izuzetno lepa vest. Naš osnivač, opština Kovačica, je zaista prepoznala potrebu roditelja da im deca pohađaju predškolsku ustanovu. Prosto roditelji su zaposleni, imaju potrebu za tim da dete boravi u vrtiću, a i naravno roditelji također negde uviđaju značaj ranog vaspitanja i obrazovanja i pretpostavljam da je zbog toga bila velika zainteresovanost u Crepaji i opština se maksimalno potrudila da nam obezbedi sva neophodna sredstva koja podrazumevaju upošljavanje dva nova vaspitača, adaptiranje kompletno objekta i adaptiranje prostora u osnovnoj školi koja nam je ustupila jednu sobu za dečicu, tako da je sve to opština isfinansirala i zaista nam pomogla da startujemo ove godine sa još jednom grupom više, što je divna vest jer u poslednjih, ne znam ja koliko godina, nova grupa nije otvorena u predškolskoj ustanovi, jako nam je drago da rastemo i opština je rekla da će se potruditi da zaista gde god je to moguće otvori nove grupe, tako da se nadamo da ćemo imati još lepih vesti možda i sledeće godine, ko zna. Prema rečima Slađane, u novoj radnoj godini decu očekuje ponuda raznovrsnih programa. Ono što smo mi imali do sada, to je bio folklor i učenje engleskog jezika, a ono što će ih od ove godine čekati jeste školica sporta, tako da sva zainteresovana deca moći će da se prijave i da pohađaju školicu sporta. Naravno, nastavljamo sa našim rastom uz ples, vaspitači će i ove godine zajedno sa decom pripremati koreografije za nastup koji će biti održan sledeće godine na dan ustanove, odnosno 1. juna. I ono što nudimo svim roditeljima, čak i ako im deca nisu u predškolskoj ustanovi, to jeste škola roditeljstva. Naš tim koji se sastoji od stručnih saradnika i saradnika se brine o tome da se roditeljima pruži neophodna podrška u vaspitanju i obrazovanju dece, tako da pozivamo sve zainteresovane roditelje da mogu slobodno da nam se obrate za bilo kakvu pomoć. Usput ćemo svakako obeležavati sve značajne dane, praznovat ćemo dečiju nedelju koja je uvek u prvoj nedelji oktobra, imat ćemo dan zdrave hrane, nedelja novogodišnjih radosti, Sveti Sava, 8. mart i tako dalje, sve ono što nam sleduje po kalendaru kao i prethodnih godina. Period proveden u vrtiću je, složili smo se sa našom sagovornicom, jedan od najlepših i najbezbrižnijih perioda odrastanja svakog deteta. Ja mislim da jeste biti predškolac jedna divna stvar i da je ovo zaista negde najljepši period u odrastanju dece i koliko je njima lepo što su u predškolskoj ustanovi, toliko je i nama lepo što su oni sa nama i zaista je divno raditi u takvom okruženju gde su osmesi, igra i nešto što je onako dominantno.